U organima javne uprave su službenici, ali su vrata ovih institucija otvorena i za studente. Tako je i u Pirotskom upravnom okrugu. Tokom završne godine studija na praksi je u ovoj instituciji 2019. godine bila i Nataša Micić. S obzirom da sam bila na smeru javna uprava, mnogo mi je značilo da se upoznam sa radom jedne državne, to je javne institucije. U Pirotskom upravnom okrugu upoznala sam se sa radom stručne službe gde se obavljaju pravni, finansijski i administrativni poslovi. Smatram da je za svakog studenta vrlo važno da ono što uči na fakultetu može da vidi u praksi tokom studija u stručnim službama Pirotskog upravnog okruga praksu mogu da obavljaju studenti prava, ali i ekonomije. Upoznaju se studenti konkretno sa radom jedne državne institucije, upoznaju celu proceduru od pisarnice, od zavođenje predmeta, od prijema predmeta, od rada stručne službe gde imamo pokrivenost i ekonomskog i pravnog dela. Ja sam kao načelnik okruga napravila dobru saradnju sa dekonom ekonomskog fakulteta iz Niša, Koji, s kojim smo potpisali memorandum o saradnji još 2018. godine. Ova državna institucija deo je i projekta koji je pokrenut na nivou Srbije u saradnji Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave sa državnim univerzitetima studentske stručne prakse u javnoj upravi. To će biti studenti ekonomskog fakulteta iz Niša, ali naravno ako postoji i želja studenta i sa drugih univerziteta, vrata okruga su uvek otvorena i naravno da ćemo pružiti podršku i svu logistiku studentima završene godine. Za praksu studenta nekoliko fakulteta otvorena su i vrata gradske uprave Pirot. Konkurs Niškog univerziteta traje do 20. januara. Da je veliko interesovanje mladih da praksu realizuju u javnoj upravi, potvrđuje i ministar Aleksandar Martinović. Praksa je pokazala da se bolje snalaze mladi ljudi koji, pored teorijskih znanja, prođu i tu praktičnu obuku sutra kada zaista postanu državni, odnosno lokalni službenici. Mi to radimo između ostalog i zbog toga što želimo da unapredimo kvalitet javne uprave u Republici Srbi. Dakle, nama je neophodno da imamo nove, mlade kadrove, kadrove koji su e, u korak sa svim savremenim naučnim i teorijskim dostignućima, ali koji su istovremeno e, i praktično obučeni da rade u sistemu državne uprave, odnosno u sistemu e, lokalne samouprave. Sve informacije studentima su dostupne na virtualnoj platformi stručnapraksa.mdls.gov.rs.